To je bila opšta jurnja. Napolju je bio haos. I o tom haosu smatram da sam ja postupio, to sam ja u knjizi opisao i na sudu rekao, ja mislim da sam postupio vrlo sabrano s obzirom šta se napolju dešavalo. Vrlo sabrano. Ja sam odgovorno kamermana. A napolju su se sukobili? Ja prosto moram sad da insistiram na detaljima. Napolju su sukobili srpski studenti i ovi koji su autonomaške i te, kako oni kažu, anarhističke neke, ta anarhistička omladina i ta ligaška neka, znači bilo tu svega i svačega. Oni su pravili neki koncert, taj koncert je bio blizu fakulteta i onda su tu nastao haos. Onda je meni u toj situaciji bilo prosto strašno da dok njegov sin, Otok Perović, organizuje napolju bandu, on miran govori o tome kako su Srbi fašisti i kako su Srbi kolektivno odgovorni za zločin. Ja sam to, znači postoji njegova izjava da je on izjavio da su Srbi kolektivno odgovorni, što znači od malog deteta u kolevci pa do starca, kolektivno, šta je kolektivna odgovornost? Kako može jedan narod da bude kolektivno odgovoran? To je baš gadost tako nešto reći. I onda zamislite vi sad u toj situaciji moju reakciju, ja smatram da moja reakcija bila, a nije bila primerena, ali mogu da je opravdam. Uostalom, ja ne znam za koje krivično delo ja odgovaram. Ja mogu da odgovaram za remećenje javnog reda i mira, taj skup nije bio prijavljen, pošto tada, po tadašnjem ustavu su morali prijaviti skup u zatvornom, prosto sad ne mora. Nije bio ni prijavljen, znači oni nisu našli za skloni da prijave. Znači toliko su se osilili na tom fakultetu, da su se ranije dešavali ti sukobi, te levičarske, kako da nazovem, anarhističke i ne znam kakve, autonomaške, antisrpske omladine i ove naše srpske koja je u svakom pogledu na nekom nivou drugog reda. Da, taj snimak je vidjela... Ta dekaka je smenjena kasnije i to je sad... Mislim, ja na taj fakultet, pa i danas sam bio. Znači, ja nemam nikakvih problema da imam tamo i prijatelje i sve i... Znači, ja stvarno nisam imao... Ljudi u Novom Sadu znaju, Novi Sad je mali grad. I to se zna. Znalo se to i par dana posle šta se stvarno desi. Ali medijska, kako kažem, propaganda je bila... A pojente je da oni su jako, znači imaju te ljude na ključnim mestima, u nekim novinskim agencijama, u nekim medijima i onda oni mogu da proture vest. A onda ta druga grupa novinara koja sam ja pisao njoj da jednostavno uzmu vest bez provere i to krene i onda to ne može se zaustaviti. Posebno ne mogu ja to da zaustavim koji sam običan građanin i to drugog reda, ne prvo. Možda kad avanzujemo u građanina prvog reda, onda ću možda nešto i moći. Da. Nakon toga sledi hapšenje vas i još nekoliko... Pa hapšenje, pa puštanje, pa hapšenje, pa su onda na kraju su me uhapsili po drugi put, pa su mi 3 put pretresali stan, pa jedan put s nalogom, pa to je onako jedno nušićevsko bilo, onako smaranje, to je svega i svačaka bilo. I vi ste zapravo šta? To je komično, pa su nas onda, to što sam rekao, su nas kidnapovali iz stanice, to je bilo kidnapovanje, ali ja ne mogu drugačije shvatim da neko upada sa maskama i pod punom ratnom opremom, taj PTJ nesrećni, i da one koji su već uhapšeni baca na zemlju i meni to bilo onako, nije mi bilo smešno, zato što nisam znao o čemu se radi. Ali kasnije čovjek kad pogleda stvarno, mislim, mogli su nam reći, ajde momci, treba da snimimo, da se slikamo za RTS, ajde malo ovo, mislim. Pristali bi, ja? Recite mi, Gorane, konsensus je napravljen oko zabrane vašeg skupa. Dakle, i Liga i Demokratska stranka, ali i gradonačelnik. Sličan se sličnom raduje, tako da nije teško napraviti konsenzus. I gradonačelnik Novog Sada, Maja Gojković, je također rekla da... Pa no, to je ona izjavila ovako, ja bih rekao, daleko od toga da je simpatičan i da hoću da je opravdam. Jer imala ona takvih nekih izjava... Jednostavno nju novinari provociraju, oni su vratno njoj rekli šta mislite je rođen u Novom Sadu, ko ona je reagovala kako je reagovala, neću uopšte da opravdavam, ali ne znam, ne poznajem dotično, tako da... Da, hoću da kažem da su se ipak svi usaglasili u tome da taj marš, srpski marš u Novom Sadu nikako ne treba da se održi, a negde se objasnili da je policija zabranila verovatno da bi se izbegli incidenti koji su već bili najavljeni. Da, ali incidenti koji su trebali drugi da prave. Da. Ali nisu mogli njima da zabrane, pošto nisu ni prijavili, pa su oni zabranili. Jeste vi pozivali samo Srbe ili sve građane Novog Sada na taj srpski marš za jedinstvo Srbije? Pa u tim lecima i u tim plakatima je postojao poziv Srpska omladina budi tamo,
ali to ne znači da nisu dobrodošli i drugi. Na tom skupu su trebali da budu govornici drugih zemalja, i to legalne političke organizacije koje deluju u drugim zemljama, koje su došle podrže da Srbija ostane u svojim granicama, jer i oni imaju te separatističke tendencije u svojim državama. Recimo Slovaci su trebali da dođu i to je bio šamar autonomašima, da jedan Slovak dolazi iz Slovačke, da podrži Srbiju i da podrži Srpsku, i oni imaju problem sa tim nekim susedima, tako da ne bi to bio etnički čist skup. Dobro, znači stranci su trebali. Da, ali ja imam gomilu prijatelja koji bi došli, koji su drugih nacionalnosti. Mi smo imali slučaj tako bezobrazan da je to neverovatno. U tom procesu smo imali jednog momka koji nije Srbin. A njemu su stavili da je Srbin samo da bi, vezano za ove osuđene. Da, osuđene. Da bi kao, i on je, dobro, njegov advokat je malo to reagovao onako dosta spetljano, pa je onda on rekao, pa zašto se stavlja sam Srbin, mislim, nemam protiv, ali nisam. Ali njima je to bilo simpatično da, kao eto, svi su Srbi. Oni su probali da nam napakuju iz tužilaštva, da nas osude sve za versku, rasnu, nacionalnu mržnju. To je bio cirkus. Moja druga knjiga se bavi time, čisto da ostane zabeleženo. Ali recite mi nešto što je uvijek za mene ovako inspirativno. Ne znam, bilo koji marš u Švedskoj je švedski marš, u Norveškoj je norveški marš, u Francuskoj je francuski marš. Zašto? Je li to šta posljedica nekog, mislim, komunizma u podsvesti? Kad se kaže srpski marš, to je već znak za uzbunu. Mislim, neko je to prirodna svet, mislim, prirodna stvar u Evropi. Tako je atmosfera stvorena u društvu. Zašto je stvorena po vama? Ne znam, rumunski marš, bugarski marš, grčki marš, hrvatski... Mislim da smo mi sami slabi i toliko oslabljeni i apatični, pa smo mi to dozvolili. Tako da, nijednoj manjini, ja razumem manjinsko pitanje, imam razumevanja, ja jako poštujem mađarsku nacionalnu manjinu u Vojvodini, jer su, bez obzira koliko ima ljudi koji recimo misle drugačije, ali ja mislim da su oni jedna lojalna nacionalna manjina, vredni ljudi, imam poštovanje prema njima, ali znam da je manjinama uvek onako nekako kad se mobiliše većinski narod, možda malo neprijatno. Ja nikad nisam bio u toj prilici, sam živeo, da sam negde bio u manjini kao po nacionalnoj pripadnosti ili verskoj. Ali mislim da to nažalost ne rade ni Mađari, ni Hrvati, nego odrodi srpski iz nekog svog razloga. Time će se tek baviti, ja mislim, možda i istoričari, da li sociolozi, možda sad bi mogli da se bave time, ali interesantno je to pitanje. Mi smo Srbi čudan narod. A recite mi, Gorane, rekli ste i najavili ste već u medijima da lokalni izbori, da ulazite u politiku? Pa prinuđen sam da... Kao grupa građana? Ja sam mislio kao grupa građana, pošto su trebali izbori pre Nove godine. Međutim, s obzirom da imamo onako jedan fin period, mi možemo da u tom periodu stvarno jednu kvalitetnu stranku srpsku registrovati, oformiti i krenuti s njom na lokalni izbor u Novom Sadu, ali ne samo u Novom Sadu, vidjet ćemo kako u drugim gradovima stojimo sa ljudima koji su voljni da krenu dalje. Da, mislite, imajući u vidu da stranke, mislim, opstanu, prosto istorija nas uči, mnogo je bilo početkom 90-ih kvalitetnih stranaka, one koji nisu bili na panaši stranaca najčešće su prestale da postoje, ili prosto mislite li da ćete moći u tom smislu da preživite? Tu šta važna ideologija nije? Ako na lokalnim izborima ne pređem taj cenzus, ako ostane opšto stari zakon, ako promene zakon, onda vidjet ćemo. Ali ako po ovom starom zakonu koji je izuzetno povoljan po male stranke, pa nekima sad to već smeta, ako ja ne uspem da skupim toliko glasača, onda ja nemam šta da tražim. Ako u svom gradu imamo neke, recimo, ljude, političare koji dobiju manje glasova na izbor nego što su skupili potpisa i oni ostanu, nemaju obraza da se poklone i ostanu. Ja nemam nameru, znači ako ne uspijem to da uradim, onda ja ću naći neki drugi način da ostanem ipak u javnosti, ali ja u javnosti želim da ostanem ne samo da me ne bi pojeo mrak,
demokratski mrak, nego da bi drugima pokazao da i mali ljudi i mali čovjek može zaštiti svoje pravo, sam treba se potruditi. Hvala vam što ste bili gost u ovoj emisiji.